I pozdrav ljudi, ja sam Niša Gamer i danas smo tu sami jer igramo novu igricu na mom kanalu. A to je još jedan Fight 2. Igrat ćemo jedan duel, onako. Duel. Kak ja to nemam internet? Sorry. Bum. Stvarno sam mnogo glupo oko ovog interneta jer sad ću i da povećam svjetlo. To. Moram si povećati. Imam samo 30% što je mnogo loše. Da. Pa hajmo već da krenemo jedan put jer nismo došli da gledamo moj glupi internet. Da. To ti je kad je zvezao internet. Igram protiv ovog lika i dobili smo. Dobro, neko oružje što ja nemam, ja preglupo oružje jer znam kako je u tom oružju. I sorry, stiže mi poruke izgubit ću. Jer ti ja ga nisam i pipnuo, ljudima. Malo mi koči, znači, uopće ovako neke mi kočio, znači sad malo bako, evo ga prestaje. Ja sad je pola. Kao neki usporeni snimak. Joj ljudi, izvinite što sam nubina, ali stvarno da s ovim. Nikad ga ovo ne iskoristiti kad ga moda. Neću ga 100% ne kupiti. Gledajte, sleđa, zguzradi suze, on to hoće. To je nepošteni ninja. Nepošteni ninja. Ninja. Kaže se ninja, ja ću pritam ninja. Ovako ću započet ću tako što ću ga soboliti. I krenut ću s... ovo oružje je dobro kad ga ovako uspete udariti i ništa više bukvalno kod ovog oružja nije. Dobro, ti s mene je teo. Evo ovo, kad mu isto uraditi predobro je kod ovo. I GG. Znači sad moram da ga pobedim. Pa ću da igramo jedan onako sa survivorima. I to će da bude to od ovog klipa. Ne. Sad me uvati u zamku. I sad me neće pustiti sve. Osim ako uspije. Pusti. Nema šanse sada da se izvučeš. Nema šanse. Nema šanse da se izvučeš. Osim ako uspiješ. Da. Sad si nema šanse izvučeš. Osim ako uspije, ali neće ali neće da uspije jer eto bio sam brutalan. Brutalno težak. Sorry ako čujete mog brata kako da. Sorry. I daj brate, da li je moguće u sred snimanja da mi se ovo dešta? Ljudi, izvinite. Evo nas ljudi, idemo jedan survivor i to će bude to od ove epizode, izvinite ako malo bude krđe, ali ne znam pojma. Još da više pričam jer da malo pre nisam imao struje. Jej. Zato što su kopali nešto i neki transformatori, neki đavoli i samo 2 ulice nisu imali struju, a to smo mi i ulica sa, pošto mi imamo raškrtnicu, ulica sa desne, da. Nije isto imao struju kao mi, jer se prebacivo neki glupi transformator. Ako se moji roditelji čuju, ja ću se potruditi da se ne čuju jer ne znam ni ja kako se oni čuju, ali eto. Moram da prekidem. Evo me ljudi nazad, tako da ćemo odigrati još jedan survivor jer ovaj survivor s ove ninje. Tako da, zato što sam morala da prekinem, 3 runde sam ja
tu čeka dok se malo utišaju, a majka je otišla da pravi picu i ovaj lik će me ubiti. Bam, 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 muđa, bam, bam, muđa, bam, bam, muđa, bam, bam. Ja pokušavam nešto da beatboxujem, ali to mi uopšte ne ide. Ne. Evo vidite kako mu ovo oružje samo malo pomoglo dok me uhvatio, inače ovako. Uvek me zezne, ne znam kako i na koju foru, a ja njega s ovolike mačete i ne znam što da kažem, sa čim, sa mač uglavnom, dva mača koji su velika kao, evo ko malo na desno, na lijevo, mada vi ne znate na koju ja tasku mislim, ali što da vam kažem. Ova skroz iza mene što je sad bila. Ova tu što je i sad ova gdje sam ja baš, na tu mestu. Nadam se da ste skapirali, ako niste skapirali ja šta vam radim. Možda ste glupi, šalim se. Najjačarnija, nije najjača. Posadite me sa prskama. Da te reklamiram kao nešto, a ja, bukvalno, kao nešto. Ne, odigrat ćemo ipak C1 Survivor sa Ninje, zato što došao sam dobro ovo odigrao. Ne, ovaj potez. Ljudi, to bi bilo to od ove epizode, mi se vidimo u sljedećoj.